I ćao drugari, evo nas ponovo. Danas kao što vidite snimamo Sever Sam 3, znači malo sam se navadio na ovu igricu, da vam iskreno kažem. Ali ovo ne vezim, ajde, snimamo. I to, dakle, opalite like, subscribe, zvonu, ne znam još zašto to pričam, ne znam ko je to povod što ovo sam govorim, ali ne znam, opičite to i onako da može se, ima se tu, može se klikne se i je to tako. Ništa, sad ćemo počnemo, ljudi moji. Samo da se ovo jebeno učita. Ajmo, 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 ajmo. Nemo još. Koliko lupo što me ovako se čeka. E, sad napokon mogu da počnem. Skipam se to logično. I evo nas, dakle sad. За работу. Если что, я буду на 20 000 футах. И очень далеко. Не скучай. Как музыка? Страшно ярче. Я не готов, я. Ууу, не пресекусь. То есть я сам не пресеку. Мощно. Но, давай, школа все пресечем, я центриветов, все качу. Йо, все, все, я не готов, я. Друже, увамо сам ти ја, мало се залутао, а не нико ја више. Сад сам ги секо брате овога. Глузам ова, не могу. Тема да рани што је. Ovdje ovo, ovo bi uzao da mogu. Gdje? Dobu gdje su ovdje? Dobim ovdje nešto. A ujepo ti što ste čuje. O! Uči? Čekao ga na komadu. A čekaj im tamo mora nešto ima. Dođite! Ne bojimo se. Za šta ih ovo? Šta je ovo? A! Napade me. Uskaču. Stani bre. Tako, to je veto sve kač. Ima dalje. Ima šta sad čeka. Ou! Sad se. O. Toč. Očekaj, ako ga stanem, brate, nastavi da igra. Mislim da ide, ne da igra. Odlično. Ok, mogu se healam bar malo da ide. Čekaj. Ne mogu uzeti. Ne. Shit. Ima neče gode. Tebe što radim? I onako gdje zakoljem ako. Ajde.
Kaže, hoću koljima, ne, da čekam. Ajde, duže. Pa da otvorim. Ne znam ruski čovječ. Ja bih ga pitala s time što je ruski, ali sve radim. Ljudi, ja ću da se bijem. Gde su svi? Došli da ovako. Što sam da radim sad? Zarazimo vas, ajde. Duže, nema nikog. Zaj, hikaš. Sve poseku. Ništa onda, mi mu sledeće onda, ako nema ništa. Ok, hvala. Ok, imam pištolj, najs. O. I ovo nije loš. Ali ja ću pištolj. Dobro, gde ste? Ajde, čekamo se. Druže. Nema nikog. Ladno. Ovdje ima umor. Mogu. To na tamo. Ne znam šta na tamo, brate. A u sine, dosadno nema nikog. Imaš malo tamo prošetat pa ono. Pa evo nas ljudi, nazad. Tako da ono, ajmo sad da krenemo prste početi zvukove ptice. To vam tu, a to je standardo, tako da ajde krenemo nazad, nazad. Da krenemo gdje smo stali. Čekaj dve. Ovdje ih bijem, brate, čekaj. A ovo jebo, to je zajebano, stani, pa kako ih ubijem? Te. Ne. Ma! Ne mogu, ne mogu. Može, brati, ne moguće. Mam nešto drugo. Aj, ovo. Pa da krenemo. Sad ćeš crku sam. Evo me, ljudi, čeka se. Ajmo, čekamo starting.
Ева, ты что кашляешь? Чакамо стартинг. Так, вот давай, маме стартинг. Ajmo zažu u ska, ajde brate, ajmo te svat, ajde više nastaviti ovo. Ajmo skip sve to. Šta je 50 health? Samo? Zašto samo 50 health da mi dali? Nije, ja sam ali. O, jebem ti život. Ну чё уставился? Кончай глазеть. Сейчас, сейчас. Там ничего мало. Ну что, куку пьёт, да? Окей, узьё вам дало. Бита есть, найду пару бошек, поиграем. Лишь тебе мадовым. Это он, это Квин. Мы получили сигнал о помощи. Что у вас там? Вертак в хлам. Я в паре кварталов от него, выдвигаюсь к Кальфе. Стоун, сколько раз тебе говорить? Okay. Притягиваться надо! Забей, Родригес. Где вы есть? Мы у входа в музей, как и положено. Где ты там застрял? Держитесь, я иду к вам. Понял тебя. Вот тут. Mogu izaći neko. Ima još. Dokle ovo ima, bjot? Koliko moram ići dole zbog ovog? A ujabote. Upuši. Čeko. Gdje sam ga ubio, ne znam. Ajte, ne bojimo se. Sam odre ovog. Gdje su? Ovo su više ovako. To mi treba. Gdje su čovječe? Da ih razbijem. Ovo ne mogu. Gdje su nastavi kucu? Zvukove. Ne mogu se popravo. A moden idem. Kakvi su ovo, brati, šta je ovo? Pa dobro, ovdje fazo nema nikog. Nema ništa. A do dole onda. Mogu ovo razvaliti.
Shit. E non so che niente usa. Capiamo che questo coso scorci tutto di voi acqua. E sto andando da dove? Se non lo scorci, non lo scorci. Ah, ho una versione nuova. Tutti. Ode. Ode nema ništa sad. Jebote, čujem zvuk koji nema nikog nigde. Aj na ono sljedećeno što je jako teško kontrolirati. E to ću. Pali se dole. O? Možemo ove zombije. Ajmo zombije tamo u stvari. Mislim da nisu tako teški, ali... Mislim, čisto kad sam ono ušao da provam da vidim šta je ovo našo kali. Ali mislim da nije toliko teško, tako da ajde vidimo sad to kako. Nije to toliko teško, nije to toliko zajebano. Može lako sam pobio na zombi i odem braci. To je tvoje, eto. Nemam ničeg svima. Ovog. Pucaj. Puh. Šta je ovo nijedan kjel ne skidej? Jebote. Ovo je teško, zajebao sam se. A nešto lakše. Aj ovo. Aj još ovo pa da završamo. Igrica je zanimljiva, ali nisam baš mislio da je ovoliko kratka, brate. Mislim da je malo duže, brate, znaš, kao da mogu malo više da se izigram tu, ali... Ali imam te pet misija koje su jako teške. Znači, jaz da nije velik igrica, da nije toliko teško sad da kređeš to. Ali brate, znači... Ali dvoje igrice koje su dodate u sve što možeš je dodato. Znači sve što možeš su dodaje. Svakako stvarenje. To je jako epik što po meni. To mi se sviđa. E sad imamo... Ne ovoga! Znači, eto ovo. Nije problem. Kupi ovo. Kaj je, ovo čak nisam ti zovište. Ovo jeste.
О! Шит! Ovaj, ovaj najgori. Kupi ovo, ne znam šta je. No, znači mi se na toki možda da skontam ovo. Reši se. Sad hoćete svi živi ovde, brate. Baš nije fair. E, baš nije fair, čoveče. Sad svi živi. Ja još jednu partiju da odigram, pa na to je to jebiga. O, brate, svi živi sad došli. Znači, nevjerovatno. Prvo od onih glub retar, da? Do ovoga. Ne znam kako da se healer, brate. Kako da dođem do ono, ne znam. Šta trebam uraditi. Samo trebam pokupiti kutiju, kako mi kaže ovaj promena. Ne znam da li trebam sad da, ne znam. Da sad trebam ne kliknem nešto, jer ne znam, ja pokupim, brate, ja bilo koju kutiju, ne healam se uopšte. Mislim, ovo je ovo podsjeća na Call of Duty, ako ću ne, na Call of Duty, znači na Call of Duty me podsjeća, to što kupiš stvari, healaš se, ali ne znam. Mislim, ovo je i kao Killing Floor i Call of Duty, taka neka kombinacija. Pošto i jest tako. Evo, ovo je najbolje, samo molim vas da malo, brate, vidam. Kupim ovog kjata, nemoj tamo se srati. Već krenuli, ja znam je dakle od krenuli. Kako puca. Ovi su teški, no... Gde je to? Ja ne znam najbolje... Ja maš, to je ljudi klipa. Ajde, da probam još nešto i ono, ne znam. Igrica je, brate, ali kako... Kako da preživim? Nemoguće je, jebote. Ne znam, neću nastaviti, jer bukvalno jednostavno igram, brate, ovaj par dva, brate, ali... Zarazio sam se po početku s ovom igricom, Server Sam 3, ali brate, kad igraš malo duže, pošto nema mnogo mapa, do sad je malo. Pa onda ću skinut Server Sam 4, ljudi moji, nevjetni, ako baš volim ovaj serijal. Ono, igram opet ovo, iste mape koje su prošli gledali, jebi ga ljudi šta ću. Ali šta da radim, ono, kontakt. Nema mnogo mapa, sada se radim. Ovo je jako ružno, zato ga koristim. Odakle, brate, odakle puca, jer imaš, brate, reflekse za ovo ubi gorbe. Imam ja reflekse, evo, da. Ne, ne čeka! Gde je, tamo. Od tamo me pogađa. Znači, ne. Tam gde si, gde si? Odade mi gađa i gde si, brate. Ubi me ovo, ništa, to je to da mi pohvala ne gledam, ne mogu više, znači to je to, ćao.